Vi gledate specijalnu emisiju koja analizira dešavanja na ratištima, na Bliskom istoku, u Ukrajini i celom svetu. Mosad ubacio eksploziv u 5000 pejdžera proizvedenih u Mađarskoj, koji je uvezao Hezbolah. U eksplozijama tih uređaja 12 poginulih, 3000 povređenih u Libanu i u Siriji. Libanski ministar informisanja tvrdi da Izrael uvlači u rat ceo region Bliskog istoka. Rusija traži istragu, a Turska hitan prekid sukoba. Delovi Rusije i Ukrajine bez struje zbog međusobnog napada dronovima. Norveška registrovala kontinuiranu malu radioaktivnost na granici sa Rusijom. Kremlj odgovara da ruske službe nisu objavile bilo kakvo upozorenje. Trumpov sin i Kennedy mlađi traže da Sjedinjene Države odmah započnu pregovore sa Rusijom i spreče globalnu nuklearnu katastrofu. Trump nastavio kampanju i otkrio da je osumnjičenog za atentat samoinicijativno automobilom pratila i prijavila nepoznata žena. Uživo sada smo u Bejrutu i to ispred bolnice u kojoj su povređeni posle eksplozije pejdžera. U tom događaju govorit ćemo s našim gostima sve do 22 sata. Videli ste teme o kojima će govoriti naši gosti. Pukovnik Aleksandar Mihajlović, istoričar Vladimir Dobrosavljević i član Omladinske mreže Srbije Emil Zoranjić. A razgovor sa njima počeće za tačno 14 minuta. Gledajte televiziju Vesti. Najnovija vest je najmanje 9 osobe poginula, više od 100 ih je povređeno danas u novom talasu eksplozija uređaja za prenos informacija. Dan nakon jučerašnjih smrtonosnih eksplozija pejdžera koje koriste pripadnici pro-iranske grupe Hezbolah. U južnim predgrađima Bejruta danas su istovremeno eksplodirali toki-voki uređaji tokom sahrane četvorice pripadnika Hezbolaha koji su poginuli ranije u serijskim eksplozijama pejdžera, to javljaju agencije. Nove su eksplozije izazvale paniku, navodi fotograf AFP-a koji je pratio tu sahranu. Podaci o povređenim u današnjim eksplozijama se razlikuju od nekoliko stotina do 300 ljudi, čak možda i više. To su prve informacije iz Bejruta. Naša kamera uživo je u tom gradu ispred jedne od bolnica za koju kažu da više nema mesta u njoj i da ona više ne može da prima povređene. Vama hvala što ste ovde i dobrodošli u program. Da li ova akcija treba da zabrine ne samo Liban, nego i ceo svet? Brinete li se vi? Nemate pager, imate mobilni telefon, ali... Pa, nemam samo jedan mobil, imam više, ali nije samo onda mobilni. To je u igri onda i laptop i mnogo toga što je na bazi tih litijumskih baterija. Ovo jeste zabrinjavajuće i već ozbiljno razmišljaju i Kina i Rusija kako da to iskoriste kao ideju vezano za sve iPhone i mobilne telefone, te pamete, kako se kaže, koji su te proizvodnje, pre svega kineske, koji najbolje poznaju tu tehnologiju. Međutim, ovo je klasični teroristički akt.
Dakle, klasični terorizam. I ovo je udar sada i na jagmu za litijumom. Sada će mnogi da razmisle da li je litijum taj koji treba da bude strateška sirovina i da sutra sam sebi stavljaš bombu u džep, jer mi denosimo telefone sebi ili u džep, taj u srce ili negde uz nas. I kad spavamo, čak je nogima pored glave. Dakle, i danas ne samo da je to prilika da se i prisluškuje i da se napravi neka diverzija, ovde nije bilo samo u pitanju upad i opterećenje sa nekim podacima, sa nekim velikim datotekama, nego izgleda da je to bio neki brizantni eksploziv, koji, jer onakva eksplozija moćna ne može da bude samo od eksplozije baterije, jer u pageru je mala. Ali koja količina eksploziva? Prva informacija je da Reutersova, do duše, oni kažu Mosad je ubacio eksploziv u 5000 pagera koje je pre nekoliko meseci iz Mađarske uvezeno u Liban za članove Hezbolaha. Navodno je bilo 3 grama eksploziva i taj pager je aktiviran slanjem određene kodirane poruke. Pazi, grese je baterija i taj eksploziv 3 grama, to može bude priznat ili neki plastični eksploziv koji ima strahovitu detonaciju. A pazi, ako je on uz tebe, to je 3 grama, to je dovoljno. On te buši dovoljno da ti napravi oštećenje. I sada zavisi gde je ko držao, zato su neki stradali, neki su samo ranjeni. Međutim, gore je varijanta biti ranjen, jer onda oko tebe angažuš onda neke druge. Kada si gotov, onda posebno u ratu, ta nema te više. Međutim, ovo je sada jedna velika mina i sigurno će biti odgovor težak, jak, adekvatan, jer ovo je veliki udar, ovo je sada već efekt bio onog da su gađali nekim raketama. Dakle, neće biti to oprošteno. Ponavljam, to je klasični terorizam. I to je zloupotrebljeno nešto što je tehnološki napredno, što treba da služi u neke druge svrhe. Kako sada da budeš siguran da deca koja nose isto i pagere, i doduše pagere više ne toliko, ali mobilne telefone koji imaju tablete, koji imaju laptop, danas nema porodice koje to nema. Kako da budeš siguran da to smeš da uneseš u kuću? Kako možeš da budeš siguran da neće da to rade? Preko kamera na mobilnim telefonima, na laptopovima, na televizorima, oni mogu svaku drugu kažu da uključe, da gledaju šta se događa tu. U svakom slučaju. I kada negde dođemo iznad da kod nekog ustane vidimo da mu je televizor prekriven nekim čašarom, znajte da zna zato i da je to uradio. Na laptopu može da se zatvori. Mislite kao ono milja nekada što je bilo preko televizora, da će se vratiti ta moda. Vidite kako. Prema tome nije to uopšte naivno. Sada počinje se sumnjati u naprednu tehnologiju i možda je i dobro sada ovo i da deca saznaju da se onda okrenu sportu, a ne da vise po celi dan uz telefon i ostalo. Koje su vaše saznanje? Znam da pratite iz minuta u minut situaciju i da imate novu vest koju želite da podelite s našim gledacima. Da, video sam na portalu Višegrad 24, dakle, koji pratim između ostalog pre nego što smo ušli u studiju, zapravo da je došlo do novih eksplozija i da su u pitanju, dakle, ne više u ovoj pejđeri, nego walkie-talkie, solarni paneli, čitači otiska prstiju, dakle, sve što u sebi zapravo negde ima litijumsko-ionsku bateriju. Što onda dovodi u pitanje taj pretpostavljeni scenarij da je kompromitovan lanac proizvodnje. Pa da je, kako se izbada, i tu postoji oni nekih sumnji. Znači, naravno, firma je dokazano da je firma sa Tajvana, da su se pageri sklapali u firmi koja ima svoje sedište u Budimpešti, ali zanimljivo je još jedna stvar koju sada su otkrili, dakle, da je osnivač te firme u Budimpešti doktor filozofije sa UCLA-a. Odnosno je UCLA, nego ovo kako se zove University College of London. Dakle, pa šta ako je on to po struci? Ili to što je iz Londona? Mislite da je uobičajeno da profesor filozofije na univerzitetu osniva firmu koja se bavi trgovinom poprilično zastarelom tehnologijom kao što su pageri u Mađarskoj? Sumnjivo. Neobično, u najmanju ruku za ne. Ali je ovaj, dakle, ceo način, cijela akcija zapravo pokazuje da je verovatno bilo u pitanju nekoliko dejstava, da tako kažem, pre svega očigledno Mosada, uz pomoć verovatno partnerskih bezbednostnih službi. Dakle, može se pretpostaviti zaista da je na neki način i lanac proizvodnje kompromitovan s jedne strane, ali ovo što se sada desilo, očigledno se pokazuje da su bili aktivirani neki stariji elementi. Dobro, ali ko je taj ko će sada da pokrene istragu? Nekako sve oči i prsti su uprti u Mađarsku, sad u Budimpeštu. Da li će ona prva? Pa verovatno će se ili neko drugi? Pazite, verovatno će se nešto desiti. Dakle, Mađarska u svakom slučaju,
a hajde da tako kažem, prilično lojalan partner Izraelu i Sjedinim američkim državama. Dakle, ne bih ja baš tu, kako bih tako previše licitirao, ako iza toga, kažem, stoji neka ozbiljnija, odnosno šira akcija. Mada, državni sekretar Blinken je danas u principu rekao da oni nisu upoznati bili sa ovom akcijom, da apeluju na mir, da ovo na neki način može da ugrozi, ne da na neki način, da će ovo ugroziti i dovodi u rizik mirovni proces i da su apelovali sve strane da se uzdrže od daljeg nasilja. E sada, razni su izvori, razne su informacije. Jedan od proverenih tvrdi da je Mosad pokrenuo aktiviranje pedžera pre nego što je to bilo planirano. Oni su strahovali da će Hezbollah da otkrije tu akciju, pa su oni zato krenuli u to aktiviranje. Kako biste vi definisali ovu akciju Mosada? Da li je ovo Mosad sigurno on uradio? Ajde, krenite od toga. Ako krenemo od neke analogije, a uvek kad nema mnogo podataka krećemo od analogije i vidimo da zapravo Izraelska obaveštajna služba jeste imala slične akcije u prošlosti, pre svega dok je na njom čelu bio Meir Dagan. On je sprovodio takve akcije po Iranu, po okruženju, po arapskim zemljama. I kako su te akcije izgledale? Znači, odnosilo se najviše na iranski nuklearni program, jer je to bilo u fokusu Izraelske obaveštajne službe i oni naprave neku firmu, na primjer, u Ukrajini, u Holandiji, u Danskoj, koja ima neki deo koji bi iranskom nuklearnom programu mogla da doprinese. I nađe se način da praktično oni to da stupe u kontakt i da Iran to otkupi od njih, a u stvari su oni napravili falični deo i zapravo su usporili nuklearni program, a takođe akcija koja je dosta ličila na ovu, to je kada su upravo imali isti scenarij, znači oni su uništili neki od tih centara gde se pravi iranski nuklearni program tako što su daljinski aktivirali eksploziv koji se nalazio upravo u delovima koji su oni uvezli preko nekih firmi koje nisu prave firme, odnosno to su firme koje je osnovao Mosad. Tako da po analogiji možemo reći da Mosad jeste to radio ranije i oni imaju mogućnost da to rade. Što se tiče toga na koji način su to odradili, ja ne bih sad ovde licitirao, ne znam, vidjet ćemo, verovatno će biti više nekih podataka kasnije, ali činjenica, ako znamo da oni jesu učestvovali, mislim jesu, ne znamo, ali pretpostavljamo da su učestvovali u sklapanju toga u Budimpešti, onda možemo reći da verovatno jesu ubacili nešto unutra i da verovatno su na taj način reagovali, zato mislim da baš ne moramo svi sad da se plašimo da će neko da ubaci nešto u naš telefon. Ne znači da je nemoguće, ali ne moramo da se plašimo. Zašto? I zato svoj aparat držite tako ispred sebe? Tu je, na sigurno. Razdaljen, jer zašto bih se plašio? Isto šta bi mogao da bude jedan od motiva, i tu bih se složio da su možda poranili. Ranije su različite imperije imale upravo sličnu takvu taktiku vojnu, da pre nego što krenu u napad na neku drugu državu ili drugu vojsku, oni pokušaju da desetkuju je iznutra. Pa je to bilo ili izazivanje nemira, ili širenje nekog virusa, ili u ovom slučaju vidimo da oni nisu ubili veliki broj ljudi, ali je veliki broj ljudi završio u bolnici. Tako da ako gledamo na taj način, onda vrlo verovatno da su možda i hteli to da urade pre nekog napada koji bi oni izvršili ka Hezbollahu. Agencije sa Zapada danas prenose stav većine stručnjaka koji veruju da je eksplozivni materijal stavljen u pedžere pre njihove isporuke i upotrebe. U tajvanskoj kompaniji, ona se zove Gold Apollo, tamo kažu da pedžeri nisu proizvedeni u njihovoj fabrici, već u Mađarskoj. Mi smo ovlastili kompaniju sa sedištem u Budimpešti za proizvodnju pedžera koji su juče eksplodirali u Libanu i Siriji. Pedžeri AR-924, koje koriste militanti Hezbollaha, proizveli su u kompaniji BAC Consulting, KFT, sa sedištem u Budimpešti. Prema ugovoru o saradnji, ovlastili smo BAC da koristi naš zaštitni znak za prodaju proizvoda u određenim regionima, ali dizajn i izrada proizvoda su isključivo njihova odgovornost. Moja kompanija ima ugovor o licenciranju sa BAC u poslednje 3 godine. Pager AR924 sadrži punjivu litijumsku bateriju i mogao je da prima tekstualne poruke do 100 karaktera. Baterija mu je trajala do 85 dana. Kako navodi AP, to je bilo ključno u Libanu, gde su nestanci struje uobičajeni nakon višegodišnjeg ekonomskog kolapsa. Oni također rade na različitoj bežičnoj mreži od mobilnih telefona, što ih čini otpornim u hitnim slučajevima, piše američka agencija. Međutim, evo sada stiže vest iz Budimpešte, to je najnovija informacija. Pedžeri koji su utorak masovno eksplodirali u Libanu nisu proizvedeni, niti su ikada bili u Mađarskoj. To je saopštila večeras
vlada Mađarske. Mađarske vlasti utvrdile su da je u pitanju trgovačko-posrednička kompanija koja nema proizvodno ni bilo kakvo drugo mesto poslovanja u Mađarskoj. To je naveo portparol Mađarske vlade. Dodaju da kompanija, ta BIC Consulting, ima jednog šefa poslovanja u Mađarskoj na navedenoj adresi, ali uređaji nikada nisu bili u Mađarskoj. Mađarske službe za nacionalnu bezbednost, sarađivajući sa svim međunarodnim partnerskim službama i organizacijama u istragama, rekao je on, dodajući da to pitanje ne predstavlja nacionalni bezbednostni rizik za Mađarsku. Da li ovo komplikuje sada celu situaciju, da bi razumeli što se desa? Rasvetljava mnoge stvari. Dakle, ovde nije uopšte naivno. Ovde u lancu odgovornosti ima mnogo onih koji su potencijalno odgovorni. I sve mi se čini da je to u pitanju jedna saradnička mreža Mosada u okviru Hezbolaha. Kada se desilo ono pre neki dan... A što to možda bude trgovačko-posrednička kompanija? Koja nema proizvodna... Pa ono o čemu sam ja pričao, trgovačko-posrednička kompanija. Pa, pali, to su kao nakupci, što mi kažemo, koji posjeduju kao što rade preko buvljaka i tako dalje. Međutim, pazi, znači oni su morali da imaju mrežu saradnika. Kao što je neki dan Iran uništio kompletnu Mosadovu mrežu u Iranu, posle onih događanja koje su bila. Dakle, sigurno su imali nekog ko radi i na planu nabavke. Oni su intenzivno observirali njihove mobilne telefone, veze i to su koristili te podatke, lokacije da dejstvuju. Onda je komandant, i taj komandant je pod lupom, naredio, zabranjuje upotrebu mobilnih telefona kao deci u školi i nabavka pejdžera. Dakle, to je i na metodu. Ko danas i gde prodaje pejdžere? Dakle, ko? To je znači akcija koja je dugoročno kao u šahu, predviđaš više poteza unapred. Kao velemajstvo. Dakle, naredio je da se to zabrani i da se nabavi. I onda se našao neko ko će to da posjeduje i ja verujem da je to Mosad za određenu količinu, kažu da je 5000 kupljeno ti pejdžera, da je ubačen taj sporazum, da je to urađeno pažljivo i da su oni aktivirani preko određenih šifera kada se ukuca pošaljene pejdžere, ta jedinstvena šifra koja aktivira. Poruka, da. Šifra ili poruka neka. Ta poruka možda bude šifra neka. I to je verovatno kao neki pasvor da ne može baš slučajno da se ukuca, znači nešto komplikovanije, ali kada je to postato, došlo evo do ovog. I to je jedan izuzetan čin. Mislim da neće biti prilike da se to tako ponavlja, ali će odgovor biti strašan. Ovi svi koji su umešani u nabavku, u raspodelu, u ideju da se to nabavi, ti će biti pod lupom. Vidite, većina od 3000 povređenih u onom prvom događaju je kritično. Povređene su im oči, ruke, grudi. Ova bolnica u Berutu koju gledam upravo sada, tamo je uživo kamera, ne mogu da prime više žrtve. Da li je sada Hezbolah ozbiljno pogođen ovim događajem i onemogućen da deluje ili je izazvan do te mere da ubrzo u punoj meri napadne Izrael? On jeste pogođen. 3000 operativaca, kako ih zovu, vojnika, Hezbolaha. Mi ne znamo ko su sve tu. Oni su rekli za ambasadora Irana, između ostalih. Ali ko su ti koji su pogođeni? Da li su bili neki komandiri jedinica, komandanti jedinica? Da li su bili neki operativci koji vode akcije? To sada ne znamo. Međutim, kada 3000 ljudi se izbaci iz stroja, a i onih 2000 koji isto imaju pejdžere ili neke druge te uređaje, toki-voki, kako ih mi zovemo, onda je to veliki rizik da uopšte ti ideš u neku akciju. A to može da bude samo dobijenje na vremenu da se organizuje akcija, da bude neko drugo za njih strategijsko iznenađenje sada. Libanski ministar informisanja, on kaže da je akcijom Mosada ugrožen suverenitet i bezbednost Libana i da je cilj Izraela da u rat uvuče ceo region. Da li je moguće sprečiti ovo, rast sukoba? To je sad veliko pitanje. Dakle, da, moguće ga je sprečiti, ali za to su naravno najodgovornije, pre svega, države, odnosno najmoćnije države na svetu. Zapravo, ključna stvar Izraela jeste u tome što on ima stratešku prednost u odnosu na čitavo svoje islamsko okruženje, upravo zbog toga što ima najmoćnijeg saveznika na svetu, koji je bezrezervno lojalan i odan Izraelu. Međutim, ovaj sukob je negde po prvi put i u samim Sjedinjenim Američkim Državama izazvao čitav niz oštrih polemika u javnosti, čak i onoj koji je naklonjena Izraelu, ono uvek bilo, dakle, o načinu na koji se vodi prosto prekomernoj upotrebi sile nad civilnim stanovništvom u oblasti Gaze. Tako da, kako bih rekao, dakle, nesumnjivo da Sjedinjene Američke Države i dalje
u velikoj meri podupiru i podržavaju Izrael i na kraju krajeva njihove akcije, ali sa druge strane čini mi se da su oni prvi put suočeni sa pritiskom, kažem, sopstvene javnosti, da na neki način utiču da se što pre dođe do neke vrste primirja. E sad, naravno, lako reći, primirje sukob traje od oktobra meseca prošle godine. To se zapravo pretvorilo u jednu vrstu onako baš, što bi rekli, akcije koja prevazilazi granice, bilo kakve granice humanosti, i negde očigledna jasna namera Izraela zapravo da ovom akcijom pokaže Palestincima u oblasti Gaze, dakle, da im učini život toliko nemogućim da oni na kraju sami jednostavno se pokupe i napuste oblast. Zapravo to negde vidim kao onaj neizgovoreni cilj koji zapravo izraelske političke i bezbednostne elite imaju sve vreme. Kad ste već pomenuli, Bela kuća tvrdi da nije bila upoznata sa akcijom Mosada, tvrde da će raditi na zaustavljanju sukoba. Da li mislite sada da Liban, Sirija, Iran i jemenski Huti, da oni veruju Sjedinjenim državama? Pa manje je to važno, zato što oni svakako Ameriku ne smatraju kao neko ko njima želi dobro i ko je negde okrenut ka njihovim interesima. Tako da svakako bila Amerika uključena u ovo ili ne, svakako znaju da Sjedinjene Američke Države su saveznik Izraela i da će biti saveznik šta god da se desi manje više. I svakako oni jesu sad, američka administracija jeste u jednom vidu problema, zato što oni stvarno se nalaze pred teškim zadatkom. Oni imaju jedan pritisak javnog mnjenja. Javno mnjenje želi da se taj problem reši. Sve slike koje dolaze sa Bliskog istoka, ubistva civila, ta deca koja se razlače po ulici i kojima nedostaju delovi tela, to su slike koje dolaze u Sjedinjene Američke Države. I to je jedan razlog sada zašto Amerika bi mogla da nekako ublaži politiku suprema arapskim zemljama, ali svega što gledamo, mislim da se to neće desiti, mislim da do tog ublažavanja neće doći i da svakako će, kažem, do kraja svega što se tamo dešava, barem trenutno, kada govorimo o ovom sukobu, Amerika stati uz Izrael. Najnovije vesti iz Ankare, odnosno reakcija. Turski ministar industrije i tehnologije kaže da je potrebno unaprediti domaću proizvodnju tehnoloških proizvoda, naročito nakon operacije izraelske obaveštajne službe u kojoj su detonirani pejdžeri i druge elektronske naprave u Libanu, a u kojima je ubijeno najmanje 20 ljudi, a povređeno gotovo 3000 ljudi. Izgleda da je Izrael, kaže on, istovremeno detonirao eksploziv na hiljade uređaja u Libanu. Ovaj incident je još jednom pokazao koliko je vitalan naš nacionalni tehnološki pogon, rekao je ona, prenosi agencija Anadolija. Sada on je naglasio da se Turska mora fokusirati na lokalnu proizvodnju, ne samo u sektoru odbrane, već i u čitavom nizu industrije, uključujući komunikacije, finansije, zdravstvo i poljoprivredu. Dalje on govori kako bi trebalo da izgleda razvoj Turske i tako dalje, što nije bitno za naš razgovor, ali je bitno to da li će ovo uzdrmati kompletnu svetsku industriju. Industrija, pre svega govorimo o tim nanočipovima i ostalih stvari koje su verovatno uključene u ovo, je toliko komplikovani i sam proces logistički, sam transport delova je toliko složen da jednostavno jedna Turska sama ne bi na taj način mogla uopšte da se uključi u tu proizvodnju. Zašto to kažem? Govorimo o čipovima sa Tajvana i svi kažu čipovi se proizvode na Tajvanu, Tajvan je sila za to. Međutim, niko ne kaže da te čipove proizvodi holandska kompanija. Da ta holandska kompanija... Na Tajvanu. Da. Holandska kompanija zapravo proizvodi mašinu kojom se proizvode čipovi. Mašina kojom se proizvode čipovi ima delove koji se sastavljaju u preko 50 država na svijetu. Znači, kada govorimo o procesu, u procesu stvaranja čipova na Tajvan, ali mi svi kažemo čipovi su na Tajvanu, Tajvan to zna. Znači, nije toliko jednostavno, posebno kada imamo ove pretnje za plovidbu morima, kada su neki putevi blokirani, vidimo zapravo koliko to diže cenu svega. Tako da kada Turska govori o tome, ona bi mogla možda da proizvodi neke jednostavnije stvari, komponente ili određene komponente, ali nijedna država na svetu, pa čak i taj Tajvan o kome se toliko priča, samostalno ne proizvodi
nešto toliko složeno kao što su nanočipovi, a inače ti čipovi, koliko je to sada teško za otkriti, oni su u proseku negde na svake dve godine duplo manji nego što su bili pre toga i sada već to su 2 nanometra ili 0,2 nanometra. To je toliko malo da se to ne vidi, a to recimo je moglo da aktivira jednu takvu eksploziju. Brojne aviokompanije su obustavile letove ili odlučuju da obilaze taj vazdušni prostor. Da li mislite da je u pitanju oprez ili oni znaju nešto više? Oprez. Za svaki slučaj dok se ne ispita situacija i to je sasvim korektno reagovanje. Imajući to sad malo štete, idu malo više u potrošnju goriva, malo će više to da nervira putnike, ali će biti zadovoljni da kompanija vodi računa o bezbednosti njihovoj. Jer dok se ne ispita, dok se tačno utvrdi da li to samo jednostavno na ti 5000 pagera, na ne znam koliko hiljada mobilnih telefona koji su tamo prodavani, možda namenski rađeno za to tržište. Ali vidite, i ovi walkie-talkie, i solarni paneli, ali i namenski, ti otici znači, za pitanje, pa, prst. To ako je ta ideja došla Mosadu, na pamet što bi se reklo, onda je to vezano za te prostore gde oni vode ratove. Sada će dobiti i mnogi drugi ideje. Dakle, sada ovo što je rečeno u Turskoj da moraju da naprave napredak u svojoj tehnologiji, govori da trebamo da napravimo neke kontramere da se to spreči, da neko sa strane može da ubacuje neke ogromne datoteke i da izaziva pregrevanje uređaja, bilo kog uređaja, gde si vezan za internet. Znači, ili za ove sada mreže 5G i ne znam koje sve. Dakle, to je sasvim razumljivo. Da li se vama dogodilo nekada da vam se pregreje neki uređaj? Jeste na mobilnom telefonu. Šta se tako, tako da se tako brzo greo, da sam mislio da će da eksplodira. Vaš mobilni telefon? Mobilni telefon, da sam ga isključio i izvadio bateriju. Nosio sam na servis, nisu znali da nađu kvar. I kada su mi ga vratili, navodno da su nešto ko rešili, ja, kada sam pozvao Srđana, ja sam razgovarao sam sa sobom. Srđan mene ne čuje, ali ja sam sebe čuje. Znači, ja pričam sam sa sobom. Prvo gažem i onda slušam šta sam rekao do kraja i onda ponovno. Dakle, i dalje koristite taj uređaj? Na kraju su mi ga zamenili. E sada, šta je to bilo i kako, ne znam. Ali, znači, radi se nešto. Evo sada, za razmišljanje mnogima kojima procure neki kućni sinci. I onda se misli, to ljudi vole obično sa estrade i tako dalje, da namerno daju da dobiju na popularnosti. Bilo kakva je popularnost, nije bitno, ali se spominju, vrate se u žižu javnosti. Može sve to da se snima bez znanja učesnika. A onda oni jedan drugog optužuju, ti si snimio, ti si krišom, ja nisam znao, nisam znala. A u stvari preko kamere na televizoru, preko kamere na laptopu. Na laptopu. Zavisi gde držiš te uređaje. Dakle, to se uključuje sa daleka. Na laptopu postoji preklopnik preko kamere. To ne znam koliko ljudi zna. I on se čak i ne vidi kad gledaš, ali postoji. Tako da ti to blokiraš na laptopu. E sad, gde na televizoru, na starijim televizorima sigurno ima. I to treba, zato ja sam kod jednog video da drži čaša i kaže šta da ne pada prašina. Kaže ne, nego ne znam šta je to, pošto se razume tu tehnologiju. A vi kod kuće pridržavate li se toga? Ne drži ni peška ni čaša. I Antony Blinken koji izjavio da ništa ne zna o ovoj akciji Mosada o kojoj govorimo, u Kairu sa egipatskim predsjednikom razgovara o zaustavljanju rata u Gazi. Pa verujete li u dobar ishod tih razgovora u svetlu činjenice da i sam predsjednik El-Sisi je rekao da je na strani Libana? Mislim, da li verujemo dobro? Ajmo, što bi rekli, primer. Koji je ovo put da Antony Blinken ima šatle diplomatiju na Bliskom istoku od početka sukoba? 6 ili 7? Možda i više. Dakle, više u ovom trenutku u ovoj, kako se zove, u Jordanu je, postoji grupa bliskoistočkih zemalja koja pokušava da bude neka vrsta kontakt grupe i koja pokušava da napravi svoj predlog o mirovnom rešenju u oblasti Gaze. Dakle, jako je teško doći do završetka. Izrael je očito odlučenu nameru, odnosno kad kažem Izrael, mislim na izraelsku vladu, da ovo razreši, pogotovo nakon ubistva i ovih nekoliko talaca još koji su nažalost stradali, dakle, da na neki način pošalje poruku pre svega palestincima, onda i svom daljem islamskom okruženju, otprilike da su odlučni u tome da odbrane ono što oni smatraju svojim interesima.
Mislim da ne bih bežao od toga da je ovog puta, da, kolega potpuno pravo, Amerikanci će ostati u Izraelu, to je nesumnjivo, kao što su to od 1947. uvek bili. Dakle, ne samo to, nego u vreme Jom Kipurskog rata, on koji traje dve nedelje, direktno su se umešali u sukobe. Dakle, da nije da Amerikanci nisu stali na stranu Izraela, koalicija arapskih zemalja bi ih tada porazila. Mislim, oni su vratili sve te teritorije iz vremena šestodnevnog rata iz 1967. godine. Dakle, u tom trenutku. Ali, postoji ovog puta, kažem, po prvi put u javnom mnjenju Sjedinjenih Američkih Država i među liberalima i među konzervativcima vlada ta jedna vrsta nelagode zbog onoga što se dešava na Bliskom istoku i zbog ovog što se vidi na televizijima. Znate, jedna od bitnijih stvari američke kampanje je da oni ne žele spoljnopolitičke teme u predsjedničkoj kampanji. Dakle, to je jedan od aksioma. Carter izgubio izbore 1979. godine zato što je imao talačku krizu i neuspeli pokušaj intervencije u Iranu. Dakle, to je jedna od razloga njegovog gubitka. Dakle, Amerikanci žele da se bave ono što oni smatraju svojim prioritetnim temama. Ne znam, zapošljavanjem, socijalnim uslugama, zdravstvom, školstvom, ekonomijom pre svega, naravno. Sada i migracija, dakle, sada i pitanje migranata. Spoljnopolitičke teme nikad nisu na vrhu prioriteta u američkim kampanjama. Kao i u svakoj kampanji, kao i u svakoj zemlji. Pa, kod nas nije, evo, pred 22. godine, kod nas su spoljnopolitičke teme bile prioritete, što je vrlo bizarno, na kraju krajeva i odlučili su da, zahvaljujući tome, su se dogodile neke iznenađenje, odnosno, dogodile neke rezultate, odnosno, da je, recimo, Vladovića, Srpska napredna stranka izgubila 300.000 glasova na tim izborima. Zbog toga što politička tema bila nametnuta kao jedna od najvažnijih u ovoj, kako se zove... Ali SPS porastao. I desne snage su dobili 250.000 glasova. Takođe, SPS je vratio prvi put svojih 110.000. Dakle, onda je zaključak koji? Zaključak je da mislim da može da se dogodi da Amerikanci upotrebe malo više, neću kažem prinude, ali više uticaja, ne bili došli do nekog vrsta primirja, da ne bi, mada je do kraja kampanje, koliko je još ostalo, 7 nedelja, da bi se da nekako to ne bi postala ključna tema u poslednjih nekoliko nedelja kampanje. Dve su nove informacije i potpuno su suprotne. Prva iz Njujorka, Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila je danas rezoluciju koja se zahteva da Izrael ispuni zahteve Međunarodnog suda Ujedinjenih nacija i da najkasnije za godinu dana oslobodi okupirane palestinske teritorije u Gazi i na zapadnoj obali. Za rezoluciju su glasale 124 članice, 14 protiv i tako dalje. Uzdržanih je bilo 43. U isto vreme, vest iz Jerusalima, izraelski ministar odbrane Galant kaže da rat na Bliskom istoku ulazi u novu fazu nakon drugog talasa eksplozije pedžera i drugih elektronskih naprava u Libanu, u kojem je ubijeno gotovo 20, ranjeno više hiljada ljudi. U razgovoru sa osobljem vazduhoplovstva u bazi naglasio sam, otvaramo novu fazu u ratu, to je rekao Galanta, sada je preneo Politiko, pa i svi mi. Šta to može da bude nova faza? Šta je to? Prvo ću opravo da prokomentarišem, zato što mi je zanimljivo. Ukrajina se recimo na to žalila 2022. 2021. Zelenski je pričao o tome na Generalnoj skupštini, kako je praktično ne postoje mehanizmi kojima Ujedinjene nacije mogu da nateraju neku zemlju da uradi bilo šta ukoliko uz neku zemlju stoji stalna članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. To znači da jednostavno dokle god Amerika u ovom konkretnom slučaju ne kaže u redu hajde da sankcionišemo Izrael, Ujedinjene nacije mogu pričati bilo što. Znači, oni ne mogu na taj način ništa da urade, kao s druge strane, dokle god Rusija sama ne odluči da sankcioniše sebe, Ujedinjene nacije ne mogu da sankcionišu Rusiju. Tako da, s te strane, otvara se opet taj problem nefunkcionalnosti tog takozvanog međunarodnog političkog sistema, gde se kaže jednostavno moć je ono što određuje, a ne međunarodno pravo, niti bilo šta slično. I vi, male države, ne možete da uradite ništa po tom pitanju. Izrael sigurno neće da povlači svoje, čak to više nije vojska, da povlači svoje naselja. Oni su napravili kibuce na zapadnoj obali. To su desetine naselja sa desetinama hiljada ljudi, možda i stotinama, koji trenutno žive ispresecani kao jedna paučina kroz cijelu zapadnu obalu. Šta će oni da rade s tim naseljima? Sad će oni da se povlače? Pa neće biti. Tako da s te strane ne vidim uopšte, ne vidim mogućnost da se Izrael natera na bilo šta ukoliko ne postoji opet jasna volja država zapadnog sveta. Što se tiče ovog drugog dela, pa sad nova neka faza može da bude
suroviji rat, suroviji od ovog što imamo. Konačno možda taj upad u Rafu ili šta već. Znači, postoje tu... Ali ako je to rekao u vazduhoplovnoj bazi, znači logično da će biti nešto u vezi s avionima. Pa ili, znači, ima tu, nisu ovde iscrpljene sve metode niti sa jedne strane. Niti Amerika nije iscrpala sve metode koje bi mogla možda da malo obuzda Izrael. Jednostavno se bira šta će u kom trenutku da se uradi, a ovo bih se potpuno složio da neće Amerika rizikovati da se nešto izmakne kontroli njihovoj pre izbora, odnosno Biden, a čak ni Trump negde ne želi nešto da kaže pa da se to ne desi, pa da ga Kamala uhvati za to. Tako da s te strane pažljivi će biti tu i pokušat će vratno da dođu do mira, ali neće pritiskati Izrael, jer pritisak na Izrael može da im se obije o glavu, a posebno neće im davati neku mnogo veću podršku u sred svega ovog što se dešava. Ministarstvo spoljnih poslova Rusije saopštava da je napad na Hezbolah u Libanu korišćenjem pejdžera koji su eksplodirali nameran potez, kažu oni, sa ciljem izazivanja velikog rata na Bliskom istoku. Smatramo da je to što se dogodilo još jedan akt hibridnog rata protiv Libana, koji je povredio hiljade nedužnih ljudi. Čini se da su organizatori ovog visokotehnološkog napada namerno tražili povod i podsticaj za oružanu konfrontaciju u visokom obimu i provociranje velikog rata na Bliskom istoku. Ruski stručnjaci će istražiti uzroke ovog incidenta kako bi se osigurali od sličnih napada. I da li su svi čuli sada šta su rekli Rusi ili koga je u ostalom briga šta kažu Rusi ili je svima važno šta tvrdi Moskva? Pa nije baš svejedno nikome na svetu kada nešto kažu Rusi ili kada kažu Kinezi. I ovo sada je u stvari dolivanje benzina, ne ulja na vatru, nego benzina na vatru. Očigledno je da Netanjahu shvata da njemu ne odgovara mir, jer on u tom miru mora da odgovara i Međunarodni krivični sud je rekao svoje. Evo sada i u Ujedinjenim nacijama se govori ovako, to je već oštrija mala polemika. Međutim, ovo je sada so na ranu, ako može tako da se kaže, Amerike i američkih izbora. Zbog čega? Pa pazite, ako sada Amerika ne odreaguje na neki način da smiri strasti Izraela, onda pokazuju da je ta administracija Bajdenova, odnosno sutra Kamale Harris, ona koja će dovoditi ratove i koja će možda dovući Ameriku u direktni sukob sa Rusijom. Ali to više nije samo Rusija. Danas ima strateških ugovora puno. Dakle, ne mogu da budu sigurni da neće to da bude uvučena i Severna Koreja i Kina. I Iran. Dakle, uopšte ne mogu da budu sigurni da to neće biti. A onda to znači nešto drugo. Da li njima treba sada imidž da su za rat, za stradanje i Amerike, jer nije više situacija da na njihovom tlu ne može da dođe do rata. Oni su sada dostižni za rakete više država. Oni su do sada bili jednostavno daleko, niko im više nije mogao. Više nisu bezbrižni i nemaju miran san. Dakle, oni moraju nešto da urade, da pokažu da su ipak za mir i da njihov narod mora da vera. Jer i oni koji su im najvernije pristalice, pa da li će da glasi za one koji će da ih uvedu u neki veliki rat? Da li? Pa to samo ludaci. Prema tome moraju da imaju sada neka rešenja koje će da smire strasti. Neće biti lako ni Netanjahu. Ako treba, na kraju će biti žrtvovan. Neće dozvoliti da jednostavno propadnu na izborima, jer iza njih, iz ove garniture na vlasti, stoji duboka država. I da zaključimo, molim vas, ovaj deo razgovora, bar u vezi sa ovom temom, u posljednje 24 sata, dakle, tri ili više događaja u vezi sa ovim uređajima, hoće li ovo prestati ili će postojati sve gore i gore? Pa mislim da će sukob između Hezbolaha i Izraela biti sve gore i gore. Dakle, to ne sumnjivo. S tim što, hajde, setimo 2006. i 2007. Hezbolah, odnosno Izrael tada protiv Hezbolaha u Južnom Libanu nije baš prošao najbolje. Dakle, bio je prinuđen da se povuče, između ostalog. Dakle, Hezbolah jeste ovladao, dakle, to je najozbiljnija, ajde da tako kažemo, milicija od tih raznih islamskih milicija koje postoje na Bliskom istoku. Nije tajna do njihovim bliskim vezama sa Teheranom, sa zvaničnim Teheranom i sa Iranskom revolucionarnom gardom, da su dobro obučeni i da, kako bih rekao, oni na kraju krajeva predstavljaju jedan ozbiljan bezbednostni
izvesni rizik za sam Izrael. Međutim, naravno, Izraelci su tehnološko, u tehnološkom smislu, na oružanju, daleko ispred svoje konkurencije na Bliskom istoku, ali to opet, kako bih rekao, ne zaboravite, Izraelac ima 8,5 miliona u Izraelu, a okruženi su morem od 400 miliona ljudi koji pripadaju islamskoj veroispovesti. Dakle, nije ovo rat, koji, kako bih rekao, može da se da izađe sa apsolutnim pobednikom. Neka u jednom trenutku neko će morati da bude, moraće da se napravi jedna vrsta kompromisa. Naravno, još od pretprošle decenije u izraelskim bezbednostnim, političkim i intelektualnim elitama ima ta priča koja je zapravo u pozadini svega ovoga, kako pitanje dve države koje jednostavno bi, koje je ono, uopšte prihvaćeno rešenje za odnose između Palestinaca i Izraelaca, da je ono zapravo već rešeno. Jer je susedni Jordan postao većinski palestinski, 60% stanovništva je ili su Palestinci izbjegli iz oblasti Izraela, odnosno onog što je današnji Izrael, ili imaju rođačke veze sa njima. Što naravno, između ostalog, izaziva velike probleme bezbednosti unutar samog Jordana. Ali kažem, to je negde što u glavama zapravo određenih izraelskih elita stoji. Jedna od teza vidim danas u zapadnim medijima, Izrael sa Libanom vodi samo hibridni rat, da će možda Iran da lako pređe preko ranjavanja ambasadora u Berutu, pa dodajte vi sada i svoju na ovo. Ako ste saglasni. Pa, u suštini, Izrael sa Libanom ne vodi rat. Izrael ne bi volio uopšte da sa Libanom ulazi u konfrontaciju. Posebno zbog toga što su i rekli prethodni sagovornici, Južni Liban, koji tako izgleda brdovito, gde su izraelski tenkovi, znaju kako su prošli tu, izraelski tenkovi tu da ne mogu da se kreću i tu ih čekaju jednostavno ljudi sa jeftinim naoružanjem, gađaju ih i uništavaju. Tako da s te strane ne žele, ne vode ga, ali ukoliko budu morali da ga vode, oni će verovatno biti mnogo više odgovore nego druga strana, zato što je do tog rata došlo, jer vidimo kako ovo izgleda, na koji način oni reaguju uopšte na sve što se dešava u regionu, vidimo na koji način oni komuniciraju sa Hezbolahom, tu nema ničega, nego idemo da ti sravnimo sve sa zemljom, da te gađamo. Tako da s te strane Izrael potpuno vodi jednu agresivnu trenutnu politiku prema tim organizacijama koje njima, ajde da kažem najblaže rečeno, nisu naklonjene u njihovom okruženju, a čak, mislim, većina članova ne želi da Izrael postoji. Tako da ukoliko negde Izrael ne spusti tu loptu, mislim da bi moralo da dođe do tog sukoba, barem sa Hezbolahom, ako ne i širek. I zaključit ćemo najnovijom informacijom iz Tel Aviva. Premijer Izraela Netanjahu večera se zarekao da će vratiti desetine hiljada stanovnika evakuisanih iz severnog pograničnog područja sa Libanom njihovim kućama. Rekao sam to ranije, vratit ćemo stanovnike severa njihovim kućama bezbedno i to je tačno ono što ćemo uraditi, najavio je večeras Netanjahu u kratkoj videoporuci. On nije pomenuo eksplozije čije meta bio Hezbolah u Libanu protekla dva dana, to primećuju novinari i agencije. Umeđu vremenu se broj žrtava najnovijih današnjih eksplozija uređaja za komunikaciju širom Libana povećao sa 9 na 14, a više od 450 ljudi je ranjeno, to je saopštilo Libansko ministarstvo zdravlja. Šef vojske Izraela je kasnije večeras rekao da je Izrael pripremio dodatne planove protiv Hezbolaha, kao i da je spreman za udar. Pratit ćemo dalje situaciju u ovom delu sveta, nego Rusi su gađali energetski sektor u Sumskoj oblasti, 280.000 ljudi je ostalo bez struje. Ukrajinci su gađali skladište municije u Tverskoj, što je takođe izazvalo prekid struje. Pa da li je moguće da Ukrajina postigne isti efekat na energetski sistem kao što su to uradili i Rusi njima do sada? Zašto da ne? Oni imaju mnogo, mnogo vrsta dronova, imaju i rakete, imaju određene sisteme, imaju ljude koji javljaju na vreme i čak u realnom vremenu dobiju podatke, posebno sa satelita. Dakle, ovo je udar sada na energetske sisteme zato što dolazi zima. Jer ako je ovo, pojutro se dan pozne sada što se događa u Evropi, gde već ima i snega, evo i na prostorima bivše nam države ima jako puno snega. Dakle, ove poplave i ostalo, to sutra može da se pretvori u led. I sada lišiti neke krajeve gde se vode ratovi, struje, to znači da se tim borcima koji budu tamo u vreme takve zime ne piše dobro. I šta to znači? Treba da se izvlače na vreme, da oslobađuju prostore. I to je sada praktično jedna vrsta rata za zimu,
ali i rešavanje određenih problema. Drugo, mnogo su razvili proizvodnju svega i svačega, dronova posebno. Počele su da sklapaju mnogo tog što se krišom nosi u Ukrajinu i čak i F-16. Četiri su uništene još decembra prošle godine, 24. I to je, ili pet beše koliko sad, ali nije ni bitno, ali četiri najmanje sigurno. Tako da je to sada prilika da se zaustavi ta proizvodnja. Oni na, bilo je na 64, sad je već na preko 100 mesta pravi dronove. Ali za to treba struje. Za sve živo treba struje. I ako to isključe, onda imaju i nezadovoljstvo građana, nezadovoljstvo vojske, ne mogu da dobiju ni hranu, ne mogu da dobiju ništa, mogu samo neke konzerve i tako dalje. A onda to danas biti u takvim uslovima na frontu i to bez zamenskih jedinica, kako oni kažu, onda je to katastrofa. Mnogi danas imaju veće probleme od toga i kada ne ratuju, što su tamo dugo iscrpljeni, neoprani, neokupani, nepresvučeni. To su strahoviti problemi u blatu i tako dalje. Kada je ovako vreme i kada dođe zima, biti u takvim uslovima, pa ti možda imaš srce kao slon, šta ti to vredi? To ne možeš da opstaneš. I to je sada praktično priprema i sprečavanje upravo te proizvodnje, ali i na neki način primoravanje jedinica da se izvlače i pre nego što su mislili da se izvuku sa određenih prostora. Jer ovo što se događa sada u Ukrajini na pojedinim pravcima je praktično jedan uvod u i priprema za nešto odlučujuće. Sada se polako razvila slika, kao kada razviješ figure u šahu, tako se i ovde razvila ta slika, i može da se nazire šta su to ključne priče i dajte ključni pravci. Dajte u tezama samo. U tezama. To su... Pa ovako, evo sad ako gledamo, gledalci vratno vide ovu kartu i malo bolje, onda gole da vidite da je glušno oko da piše. Tu je otprilike negde taj Kupjansk. Evo da krenemo odatle. To je jedna od ključnih tačaka na istoku. Taj Kupjansk. Onda otićemo kasnije tamo, pa ćete to objasniti. Samo kratko sada recite. Pazi, tu se pripremaju određene ključne tačke, a evo, jedna je Kupjansk, jedna je Pokrovsk ili Krasnoarmejsk, jedna piše ovde Krasnoarmejsk. Onda je jako bitan ugledar. I to je otprilike neka granica, limit za ozbiljnije jedinice, za južno dole, samo manje jedinice, više ne. Iz nekih razloga. Mi smo jednom i rekli mogu da budu potopljeni. Zapamtite gde ste stali, nastavit ćete, ali kada se budemo vratili, to će biti za tačno 8 minuta. Gledajte televiziju Vesti. Prešli smo pričom na Rusiju i Ukrajinu i dalje se vode borbe u Kursku. Ruska strana navodi da je odbila napade na taj deo koji su zauzele ukrajinske snage. Pa jeste li očekivali da posle dve godine sukoba i više, koliko već ratovanja... Dakle, 2,5 godine, da, bližimo se treći. Da se velike borbe vode i na ruskoj teritoriji. Pa, prosto rat, odnosno ja naravno nisam stručnjak za bezbednost niti za vojna pitanja, dakle ja se bavim političkim efektima, odnosno određenih političkih procesa. I na kraju krajeva društvenih političkih bezbednosti, kako god hoćete. Dakle, pošto rat nije bio, ne znam, preveliku, dakle, za ovoliku liniju fronta i za ovoliku zemlju sa prevelikim učešćem ljudstva. Bilo je, i pošto se on pretvorio jednu vrstu, što bi se reklo, sukoba iscrpljivanja jedne ili druge strane. Dakle, moglo je da se očekuje dakle, da ovakva vrsta, odnosno pomaka. Dakle, sa jedne strane, vi kad pogledate, dakle, od početka sukoba tu nije bilo velikih proboja, odnosno nije niti na jednoj, niti na drugoj strani. Znači, negde su jedinice, dokle su došle jedne ili druge strane, su zauzele i to je sad prosto, naravno, kažem, postoje kompetentni od meni koji mogu da pričaju o strategiji ili o taktici takvog vrsta rata, ali logika je zapravo ruske strane verovatno bila pre svega u tome da kao veća zemlja, višestruko i ekonomsko jača i u ljudstvu i u resursima može lakše da izdrži. Dobro, ajmo na politički ugao. Mi smo svi učili da niko ne može da napadne neku nuklearnu silu zato što će ona da upotrebi svoje nuklearno oružje. Evo, to se upravo i dogodilo i... Pa, dobro. Dakle, može da se, očigledno, kako bih vam rekao, ovaj rat je, ako ni u ratu Ukrajine koji je pokazao nešto, to su zapravo ogolio slabosti više nego kvalitet i jedne i druge strane. I zvaniče koje je Kijeva i zvaniče Moskve.
Dakle, negde deluje da ni jedna ni druga strana zapravo nisu uspele u nekim svojim, što bi rekli, očekivanjima ili nadanjima, možda pre reći, o tome kako rat treba da izgleda, kako da se završi ili šta iz njega mogu da dobiju. Podsjetiću vas na početak rata i pokušaj, dakle, za onog desanta na aerodromu u samom Kijevu, koji se poprilično neslavno završio za specijalne jedinice Rusije. Dakle, niko nije baš, tako bih rekao, nije niko u kapacitetu da se tako lako žrtvuje ljude čija obuka i čija, recimo, na kraju krajeva vrednosti je mnogo veća, znači nemerljivo u ljudskim životima, je ogromna i značajna na kraju krajeva za svaku vojsku. Pokušaj iscrpljivanja, kako bih rekao, imaju svoju drugu stranu. A to je da se Ukrajina među vremenu još više naoružala i dobila još veću količinu pomoći od strane svojih zapadnih saveznika. Negde nas istorija uči, dakle, da ovakva vrsta sukoba, nažalost, se ne završava sve dotle dok zainteresovane strane imaju dovoljno, što bi se reklo, sredstava da ga vode. Ili dok su u dovoljnom kapacitetu za tako nešto. Međutim, ovde otvoreno treba reći, dakle, ovde nisu samo Kijev i Moskva zainteresovani za rezultate rata, postoje bar još dve strane. Jedne su zapadni saveznici, drugi u Pekingu. Međutim, ovo što smo čuli iz Norveške danas uplašilo je skoro ceo svet. Norveška je saopštila da je od 9. do 16. septembra kontinuirano beležila povećanje radijacije cezijuma, ovo je njihovo saopštenje, na granici sa Rusijom. U pitanju je mala količina koja nije uopšte opasna po živi svet, to kažu Norvežani. Zašto Norveška nekako danas insistira na tome, a Kremlj odmah posle njih, posle tog saopštenja, daje svoje saopštenje, objavljuje da obaveštenje nije izdala njihova agencija koja se bavi radijacijom, što bi trebalo da znači da onda ovo nije istinito. Šta je istina? Pa verovatno ćemo saznati vrlo brzo, narednih nekoliko dana, da li je tačno ili nije. Ako jeste, verovatno su to opet neka testiranja, da li poluostrvo Kola, da li gore oko Irkutska, ali svakako poenta je da i prošli put kada smo imali recimo Černobil, to je opet švedski organi su to, po znacima navoda, otkrili, odnosno oni su to objavili, dok recimo u Minsku su to očitali odmah, ali nisu smeli da objave. Tako da može da znači nešto, a ne mora da znači ništa. S jedne strane može da se vrše neke vežbe, vidimo da Rusija između ostalog i vrši velike trenutno vojne vežbe na Pacifiku, tako da s te strane može da bude povezano, a opet ne mora, odnosno može da bude nešto što je redovno za, na primjer, rusku vojnu industriju ili rusku hemijsku industriju, ako svakako dolazi s te strane. Možda dolazi i sa neke druge. Tako da, ipak možda je bolje sačekamo, ako to stvarno nije zvanično norveško saopštenje, da sačekamo zvanično pa da vidimo odakle dolazi i da li ima veze sa ovim ratom. Rusija nije vršila veća testiranja nuklearnog naoružanja još od doba hladnog rata, odnosno od bacanja one car bombe baš tu u njihovom okruženju na poluostrvo Kolo i nisu jednostavno se time bavili. Oni su vršili manje su bombe bacale, ali ne u tom kapacitetu. Francuska je međuvremeno vršila tamo na Tahitiju. U Južnom Pacifiku, da. Oni su vršili, ali generalno probe tog tipa jednostavno u svetu se više ne rade. Niko ne baca na svojoj teritoriji negde veliku nuklearnu bombu, pa da vidi sad šta će da uradi. Jednostavno, mi bar to nemamo evidenciju da se to radi, a negde bih se nadovezao samo na ovo malo pre. Skoro sam naišao na neke članke 10., 12. i 14. januara 2022. Rusija je pregovarala prvo sa Amerikom, zatim sa NATO-om i sa OEPS-om. I zahtevi Rusije su bili, vi nemoj da se širite na istok, zahtevi ovih su bili, vi se povucite sa granice Ukrajine, i ja sada kada pogledamo 2,5 godine kasnije, niko se nije pomirio od svojih zahteva. Odnosno, i jedni i drugi su čvrsti dalje u tome, i zato mislim da će to trajati i dalje, zato mislim da negde jedna i druga strana nisu u dovoljnoj meri ispunjala svoje. A da li sada traju neki pregovori, a za njih ćemo saznati za 2-3 godine? Vrlo verovatno. Kontakta ima, komunikacije ima, sigurno. A sad, da li je to, da li su pregovori, teško je reći. Neka vrsta pregovora postoji, zato što znamo da imamo oslobađanje ratnih zarobljenika. To znači da indirekta komunikacija postoji, ali indirekta je postojala i od 2014. do 2022. Ukrajina i Rusija su vrlo malo same komunicirale. To je bila
Bila je kontakt grupa u Minsku, bio je onaj normandijski format, znači uvek su bile uključene države sa strane i mislim da i sada je tako, znači da nekako verovatno Amerika i Rusija imaju mnogo bolje odnose nego Kijev i Moskva. I verovatno će preko Amerike i preko njihovih obaveštajnih službi mnogo lakše da se nekako komunicira sa Moskvom, tako da zato mislim da ima. Avion u kojem su se nalazili Švedska, šefica diplomatije i ministar odbrane te zemlje, vratio se u Stokholm nakon tehničkih problema koji su se dogodili na putu za Tursku, zbog čega je odložen ključni bezbednosni sastanak zvaničnika dve zemlje. To su saopštili danas švedski zvaničnici. Posada i putnici nisu bili u neposrednoj opasnosti i bit će određen novi datum sastanka, saopštilo je Švedsko ministarstvo spoljnih poslova. Stenergard i Pal Jonsson trebalo je da održe prvi sastanak sa turskim zvaničnicima o bezbednosnom paktu koji je dogovoren, nakon što je Ankara odobrila kandidaturu Švedske za članstvo u NATO. Turska je u januaru odobrila kandidaturu Švedske da se pridruži Vojnom savezu nakon više od godinu dana odlaganja, zbog zabrinutosti Ankare oko stava Švedske prema grupama i pojedincima koje smatra teroristima, kao i zbog embarga na oružje koji je Stokholm kasnije ukinuo. Najnove vesti iz Beograda. Potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Dačić izjavio večeras da su specijalizovane službe sektora za vanredne situacije MUP-a utvrdile da je eksplozivni ostatak pronađen u ulici Vlajkovićeva broj 3, artiljerijska granata koju je koristila Austro-Ugarska vojska tokom Prvog svetskog rata prilikom opsade Beograda. Specijalizovane službe sektora za vanredne situacije MUP-a utvrdile su da eksplozivni ostatak je pronađen u toj ulici, gradska opština Stari grad, prilikom izvođenja radova na izgradnji podzemne garaže. Jeste artiljerijska granata 305 mm za haubicu Merzer M11 koju je koristila Austro-Ugarska vojska tokom Prvog svetskog rata. To je naveo ministar policije. Da se vratimo mi analizi mape i ratnih dešavanja. Malo pre ste nam samo rekli u tezama, sad ću vas zamoliti da odemo do mape. Inače, dok dođemo do karte, 200 kg eksploziva ima ta bomba. Samo? Samo. Dakle, šta ste rekli malo pre? Podsjetite nas. Pa, govorili smo o nekim ključnim tačkama i momentima i rekli smo da se pravi slika kao šahovska. Stavite molim vas ovde i ukrenite se prema našim gledalcima. Kada se vrši razvoj figura, tako se ovde vrši razvoj figura. Samo ovde nisu figure samo pešaci, nego tu su odmah i neke druge figure. Dakle, ova karta pokazuje praktično kompletno ratište. Sada ratište nije više samo u Ukrajini, nego je delimično i u Rusiji. To što je u Rusiji, to je beznačajno u odnosu na tu veliku Rusiju. To je jedan 17.000 deo. Imaš 17.000, ja kažem, dinar u džepu, izgubi si jedan dinar, da će da trčiš za njim. To je to, što je. Ali ako su ti dinari i te kovanice, pogledajte gore drugi deo mape, u okolini Moskve, vidite, 1, 2, 3, 4, 5 projektila, 5 napada u širem području Moskve. Nisu to, šta to znači? Nije to zauzet prostor. Dakle, te kovanice su ovde, rekli su, zauzeli smo 1200 km kvadratnih i sada to su uslovi da mi nametnemo način pregovora i uslove Rusije. To je besmisleno. Dakle, pazite sad ovu kartu. Ovo gde se vidi gore crno, tu se vode aktivna dejstva. Ovde gde su ove crvene tačke, to su koncentracija jedinica. Plave tačke, tu dejstvuju ukrajinske snage. Dobro. E sada, šta ovo govori linija mirove već, pite Bog od kada? I onda kažu, nema Rusija snagi i tako da je, to je besmisleno. Poslijete sada do Kijeva, koji je prostor. Šta to znači da su oni punom snagom krenuli na pravog neprijatelja? Da li je ovo pravi neprijatelj? Ovo su braća, Rusi s druge strane, pravoslavci. Dakle, da li bi bilo tako da je to, da su recimo oni Nemci ili sada i Amerikanci im se pridružili, da li Britanci? Bi bilo? To bi davno bilo završeno, ne bi bilo. Oni uopšte ne shvataju ko je sad ta vojska. Nesvatljivo, meni je nesvatljivo da to oni nisu svesni toga. Dakle, NATO jednostavno je spavao. Oni nemaju ni, oni sada i ne smiju dođu u rat. Oni nemaju ni municije, ni oružja, ni bilo čega za više od 2 meseca rata. A ovi su nagomilani. I zašto kupuju sada sa strane? Čuvaju rezerve za 3 godine rata, da im se zaustavi sva proizvodnja. Dobro, ali da li će malo da padne ta ratna tenzija zbog prethodne teme struje koja nedostaje i Ukrajincima i Rusima? Pa odavno bi bilo završeno. Vojnika, umora i tako dalje. Odavno bi bilo završeno. Tajne pregovore imaju Ukrajinci i Rusi. Preko posrednika, ne direktno sada Zelenski i Putin. Ali ne da im zapad. Zašto ne da zapad?
Ne daju ti koji su najveći jastrebovi zato što oni vode rat. To je njihov rat, to oni zarađuju, to je njima biznis. Sve to što je pokupovano preko nekih investicijnih fondova, to je njihovo. Oni prave fondovi ti 30 milijardi projekte i onda kod šta gde uleti, koliko uleti. Dobro, ako je to tako, koliko onda može da traje taj biznis projekat? Ako je cilj svega zarada, ko će reći dosta je zarađeno? Neće da kaže, samo narod može da kaže. Što se tiče njih, neće nikada i bude dosta. Kada je Baji Patku bilo dosta? Nikada mu nije bilo dosta. Nego je plako ako mu jedan dolar fali, pa i ne zna da mu fali, nego nekomu rekao da mu fali. Dakle, neće nikada, zato što ratuju drugi, baš ih briga. Oni kupuju zemlju, kupuju resurse koji su izuzetno veliki, pa Lindsey Graham je rekao 15.000 milijardi u retkim metalima, nećemo dati retkim mineralima. Dakle, nećemo dati kod je to njegov deda. A vidite, i Rusi se takođe hvale, kao i Amerikanci, da im dobro ide u ekonomiji. Da li može da se izvuče zaključak da i istoku i zapadu odgovara ovo što se dešava ovde? Pa zašto njima ide dobro u ekonomiji? Dakle, oni što su izgubili tržište u Evropi, oni su sada dobili tržište na istoku. Oni su počeli sada silom prilika da proizvode ono što su uvozili. Zašto da uvoze kad mogu da proizvode? I sada, da se smiri situacija, ukinu sankcije, mnogo toga više Rusija nema potrebe da uvozi. Ali oni će i dalje trebati hranu, i dalje će trebati energente, i dalje će sutra trebati vodu. Pa, e sad ovo što miruje, da je to pravi neprijatelj, odavno bi bilo gotovo. Šta časovi jar ili ne znam šta, da su bacili 50 ovih fab, 1.500 ili fab, 5.000 ili fab, sad imaju 9.000. Pa ko bi tu opstao? To je 9.000 kilograma. Da. Imaju fab 500... Kilograma. Kilograma. Eksploziva. Fab 1.500, fab 5.000 i sada najnovi imaju 9.000. I već su isprobali. Dakle, šta bi bilo, pa kod časovog jara i onaj kanal bio, sad su već s jedne strane prešli. Pa i sam kanal bi pobegao od toga, čoveče, pobegla bi ona voda. Ali ova je zanimljiva karta. Ako bi to bio pravi neprijatelj, ako bi tamo to bio, ajde za priču na pamet da mi ne zamere, Berlin. Dobro. Pa to bi se davno došlo. A šta bi bilo s ovim prostorom između? Ne bi ga bilo. Šta se ovde događa? To mnogi ne shvataju zašto ne miruje. A ne padim na pamet kako to ne miruje, a 2000 ljudi dnevno gine. Pa šta se znači to događa? Ja to volim da kažem plastično. Na pokretnoj si traci, 20-30 km si prešao, ostao si na istom mestu. Ali tebi traka dolazi i dovozi naciste na denacifikaciju, na šišanje kod brice. Znači, dolaze sami i ne ide se rušenje. I sada kad ti tu svakog dana po 2000, oni dolaze iz sve novih i novih mesta, dovlače ljude da brane tu liniju koja evo malo nafali, da, samo da dobijem oružje. Dakle, samo da kažem nešto Kurska. Dobro. Dakle, šta se onda iza toga događa? Kad ih nema više, ovi će samo se prošetu. Bilo je dano da 9 km pređe jednom danu. Zato što, a nije uništeno ništa. Svi su oni došli ovde na šišanje. Na denacifikaciju, na demilitarizaciju. Dakle, sada se pripremaju te linije. Rekao sam, do ovde, ovde je ova linija Ugljedara. To južno možda nešto malo, neće da se ide dalje sa krupnim jedinicama, postoji opasnost od potapanja da se sruši Zaporoška brana. Ključne tačke su Kupjans za prema Karkovu, Severs za prema Izjumu i Poltavi, ali Severski je pravac i prema... Evo ga, samo da ga pokažem. Ne, evo ga ovdje. Prema autoputu. Onda je tu časov jar. Časov jar od prilike, evo ovako da vide, evo negdje je tu od prilike časov jar. Tu je negdje časov jar. Taj časov jar je dominantan. On je ključan za prema Slavjansku, Kramatorsku, Druškovki i Konstantinovki. Ali, pošto je to toliko jako, oni su tu doveli... Pazi sad šta su radili. Oni su doveli kod Kupjanska Azov. Pravi Azov. Dobro. Pravi Azov. Imaju lažne Azove u Kurskoj oblasti. To su silom mobilisani, ali sama reč došao Azov. Uliva strah kod naroda, zna ko su ti. Onda, doveli su kod Pokrovska, Krasnoarmejska, tamo na karti se vidi. Doveli su njihovu možda najelitniju jedinicu, brigadu koju oni zovu ofanzivna brigada. I ta brigada je praktično trebao da čuva vrhovnog komandanta. Oni su došli tu. Ispraznili su puno mesta prema Pokrovsku da navuku Ruse da sada oni krenu, misle slobodno je. Tamo iće. I nisu samo tu, tu su i stranci. Kod Slavjanska i Kramatorska, tu su
i Francuzi, i Poljaci, i Nemci, i Britanci. Dakle, oni ih čekaju na tim tačkama. Šta sad znači kada padne časov jar? Veoma je osetljivo za Slavenski Kramatorsk, ali ako padne i Krasnoarmejsk i Dobropolje, severno od Krasnoarmejska, ovde se ne vidi na karti, ali Dobropolje, oni nemaju ostopnice. Imaju samo na autoput prema Izjevu i Harkovu, a po autoputu lako se po njima bije svih sestava. Trumpov sin i Kennedy mlađi pozvali su Sjedinjene Države da odmah započnu pregovore sa Rusijom kako bi sprečili nuklearnu katastrofu globalnih razmera. Da se nastavimo na naš razgovor od malo pre i onog navodnog radioaktivnog curenja koje jedni potvrđuju, a drugi demantuju. Da li takvu inicijativu treba da pokreću ljudi sa zvučnim imenima s obzirom na to da je Kennedy bivši nezavisni predsjednički kandidat, ili to treba da pokrene tako krupnu temu neki zvaničnik koji zaista ima realne ingerencije? Dobro, specifična situacija u Sjedinjenim Američkim Državama trenutno je kampanja, složit ćemo se. Dakle, u kojem će se birati ko će biti budući zvaničnici i ko će biti u kapacitetu da kraju krajeva da pokreće ovakvu vrstu inicijative. Trumpov sin i prosto Trump je više puta dopuštao svoj porodici da, što bi rekli, što indirektno učestvuju u nekim političkim procesima. Kennedy je podržao na kraju krajeva kandidaturu Trumpa u novim izborima. Vidite, nije nikakva tajna. I u prvom mandatu Trump nikad nije smatrao Rusiju nekom svojim prioritetom u celoj priči, odnosno on je, i kako se sećate, i kampanje 2016. pa i kampanju 2020. godine, akcent je uvek bio na Kini. Dakle, Kina je u američkim očima... Ali iz ekonomskog ugla ili vojnog? Srđene, pre 15 godina, kad se ode, pričao sam to kod tebe, ali ajde još jedan put. Kad odete u Njujork i odete u bilo koju ozbiljnu knjižaru, i odete u deo koji se bavi humanističkim naukama, znači sociologija, ekonomija, istorija, ne znam, politikologija i ostalo, 80% naslova je bilo tada još posvećeno Kini. Dakle, prosto ljudi koji su razmišljali u Sjedinjenim Američkim Državama kao i tada najvećoj imperiji na svetu, dakle, razmišljali su o svom potencijalu, o Kini kao o svom najvećem potencijalnom rivalu. To je bila i Trumpova na kraju krajeva, ako se sećaš, kampanja 2016. i 2020. godine. Njemu je Rusija tu, njemu je najveći problem u tome što je sad smatraju, kako u Americi kažu, ovo je zapravo Rusija je postala malta ne neka vrsta proksi države Kine za njihovo ostvarivanje njihovog interesa. Odnosno da ovim sukubom su omogućili Kinezima, što jeste istina, određenu vrstu ekonomskog rasta kao i Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, tu je ključ. Nije poenta priče iscrpljivanje, republikanci bar tako razmišljaju, iscrpljivanje na evropskom kontinentu i bavljanje evropljanima. Jer oni zapravo naročito i insistiraju na tome da evropljani moraju sami sve da ono da na kraju krajeva počnu da pokrivaju i sobstvenu odbranu. To je ona čuvena priča o 2% budžeta vojnog za NATO pakt. A evo vidimo, na primjer, Poljaci su spremni 4,3% budžeta celokupnog da odvoje za bezbednost. I u dugoročnom IHH, odnosno novca za jačanje sobstvene bezbednosti. Dakle, ključ kod republikanaca, zašto ovo nije čudno, jeste u tome što oni hoće potpuni fokus na Kinu i Kinu smatraju svojim najvećim izazovom. A Estonija? Pitam zato što je ona otvorila novu vojnu bazu u blizini granice s Rusijom. Pa što to vama govori? Da se možda Estonija plaši Rusije, da se NATO ukopava ili nešto treće? Baltičke zemlje imaju strategiju odbrane koja je slična. Znači, sve tri zemlje imaju sličnu strategiju odbrane i negde se one prepliću. Odnosno, poenta je da se zapravo omogućava većem broju NATO vojnika da budu na teritoriji ovih zemalja. Primera radi Litvanija. Njene vode čuva nekih 5000 vojnika koji dolaze iz Italije, iz Francuske, iz Sjedinjenih Američkih Država. E pa tako i Estonija. Znači, i sa nebom isto. Znači, njihovi nebom patroliraju italijanski avioni, francuski avioni, britanski avioni. I to je način na koji oni rade. Otvaranje baza pa može imati veze sa tim stavom koji su oni zauzeli u ovom ratu, koji je bio dosta onako jastrebovski, dosta je bio protiv Rusije i apsolutno su ove zemlje te koje vode tu antirusku kampanju u samom NATO savezu, odnosno one su te koje
imaju objektivne razloge za to, odnosno one su prve na udaru ukoliko dođe do tog sukoba i prve su za prve će da stradaju. Tako da to otvaranje baza verujem da je samo jedan od koraka u samoj toj strategiji nacionalne bezbednosti. Estonija inače u toj strategiji stoji i ovo što gledamo prethodne dve godine, da se recimo prave rovovi, da se prave bunkeri na granici sa Rusijom, pa imamo one zmajeve zube čuvene koje su postavljeni duž čitave granice među Estonije i Rusije. Tako da Estonija se aktivno priprema za neku moguću odbranu od Rusije i to je apsolutno deo njihove strategije nacionalne bezbednosti. Donald Trump izjavio je danas za Fox News da je dugo tražio više ljudi i bolje obezbeđenje. To je bilo njegovo prvo pojavljivanje u javnosti posle drugog atentata. Postoji slabost u naporima da se ja zaštitim. Dugo sam tražio više ljudstva u svom bezbednostnom timu. Odavno smo tražili više ljudi. Više muškaraca i žena, više ljudi. Imamo skupove od 50 do 60 hiljada ljudi. U New Jerseyu smo imali 107 hiljada. To je dobra stvar, ali potrebna vam je veća zaštita. I dugo smo tražili više ljudi. Želeo bih da upoznam ženu koja je navodno upozorila vlast da je vozilom upravljao muškarac, Ryan Wesley Roth, optužen za poslednji planirani atentat. Žena koja je bila u automobilu videla je čoveka na ulici i pratila ga je. Kada je stao, parkirala je svoj auto i počela da slika njegove registarske tablice, a onda je te slike poslala policiji. Pohvaljujem tu ženu za njenu marljivost i obraćanje pažnje na detalje. Nisam je upoznao, ali bih voleo da je upoznam. Upoznaću je, nadam se. Dakle, Trump je nastavio kampanju. Očigledno vidimo posredstvom Fox News-a pronađen je eksploziv u automobilu blizu mesta gde je trebalo da govori večeras. Pa da li je to dobra ili loša vest? Pa on je već oguglao i onda mu to više ne smeta koliko je pokušaj bilo. Međutim, najizbiljnije je bio ovaj drugi pokušaj. Ovo sada, oni su prvo objavili da je nađen eksploziv, pa su onda objavili da nije dokazano da je pronađen eksploziv. Dakle, ako i jeste, a objavljeno je da nije, onda su vratno otkrili koji za toga stoji, a nije za javnost, pa su onda tako objavili. Međutim, najzanimljiviji je ovaj drugi slučaj onog čoveka koji je bio i u Ukrajini, koji teo da ratuje, pa navodno ga nisu primili zato što nikada nije išao u vojsku, nije osposobljen bio, pa je radio na rekrutaciji novih kadrova iz raznih zemalja i tako dalje. E sada, gde idu analize? Analize oni koji su protiv Trumpa i koji ne razmišljaju mnogo, nego jednostavno daj samo da pljujemo po njemu, kažu to je on sam organizovao. Dakle, on je sam našao nekog ludaka koji je išao da ratuje protiv njega, koji je regrutovao ljude protiv njega. Oni su njega našli da odglumi nešto. I dali mu pušku, i dali mu municiju, i sad veruju da on neće da puci, da neće dobiti. A vi vidimo, u to ne verujete, u taj scenarij? Ne, ni slučajno. Dobra, to je glupo. Šta se dogodilo? Jako je on imao čak i optički nišan. Druga varijanta je da su to organizovale tajne službe. Međutim, tajne službe može samo da se dokaže da su one bile. Ako bi sada iskreno rekle da li ima municiju, ako su one organizovale, pa da kaže evo mi smo ga otkrili, mi smo ga oterali, nisu gubili, nego su ga oterali, zaplašali, ali smo sprečili, dakle ne stojimo ni za prvog slučaja. Ali zašto bi tajna služba angažovali nekog takvog čoveka, vi ste ga opisali, a ne nekog profesionalca? Pa zato što oni prate, oni vide da je on tako nastupao, onda imaju pokriće, on je sam to već pripremao teren, ali ako nije imao municiju, onda iza toga stoji tajna služba. Međutim, treća varijanta, da iza toga stoje upravo Ukrajinci, njihove obaveštajne službe. Jer on je dolazio tamo više puta, on je govorio ko je, šta je, koliko mrzi i tako dalje, da je spreman mnogo toga da radi. Šta sada jedan detalj, koji do sada niko na taj detalj nije obratio pažnju, ukazuje da bi to moglo da bude? Šta je kod njega pronađeno? Pronađena je puška, pronađen optički nišan, pronađeni rančevi i stalci, neke pločice keramičke umjesto stalaka i GoPro kamera. Šta ta GoPro kamera treba da radi? Šta? Ona je za dokumentovanje nečega, za dokazivanje nečega. Mi idemo, recimo, negdje hoćemo da dokažemo da smo bili, mi slikamo. Mi idemo negdje gdje hoćemo da pravimo selfie pa da se vidi nešto i tako dalje, mi slikamo. Dobro, ali kako je to vezi sa Ukrajinom? Ali to je slika. Evo kako. Ako je neko naručio to i obećamo veliku nagradu, on mora da dokumentuje da on to uradio, ne da je nešto slučajno, pa on iskoristio da se javi da kaže bio sam na taj. Dakle, ta kamera slika i njega i taj moment opaljenja metka i šta se tamo događa.
I to je dokumentacija koja njemu obezbeđuje nagradu koja nije sigurno mala bila obećana. Dakle, sam taj podatak, jer ako bi ga angažovala tajna služba, zašto bi mu davala kameru? Da snima pa da sutra ucenjuje. Ako je on plaćen da to uradi, on mora da dokumentuje. Prema tome, to je podatak koji meni skreće pažnju, da iza toga stoje ipak obaveštene službe zemlje za koju je bio spreman da gine. I još ako je ta kamera proizvedena u Budimpešti... Onda je sve jasno. Možda bi onda aktivirali nju kad pošalje snimke, možda su čak ubacili da može da šalje snimke, da ima Viber u sebi i da onda ga likvidiraju. Da li bi Trump trebalo da prekine sada javne nastupe? Šta kažete vi? Pa to ne dolazi u obzir, on živi od toga. Da. Dakle, mislim, on je čovjek koji vodio reality pre 20 godina i ostalo. Dakle, on je pre svega veliki showman. Mada se, moram da priznam, u ovoj kampanji se ta njegov harizma televizijskog showmana malo istopila. To je, su pokazali nekoliko analiza, odnosno javnih nastupa, da to više nema tu vrstu entuzijazma i tu vrstu energije kao što je bilo 2016. ili 2020. Prosto je bolje delovao u tim kampanjama nego što je sada. Što se naročito videlo u ovom duelu sa Kamalom Harris. Ali bez obzira, on je zapravo čovek koji živi od medija, mediji su ga stvorili i on prosto kao takav to nema nikakve govore da će tako nešto raditi. Na kraju krajeva, mislim, čak i posle ovog duela koji je onako bio prilično loš za obe strane, da budemo potpuno otvoreni. Za koga više, a za koga manje? Pa sad, to je jako teško reći. Mislim, kažu da je otprilike, kažu što svi da je negde opšti utisak da je Harrisova bila manje loša. Ali je činjenica zaista da je ovo bio jako, jako slab duel između dva predsednička kandidata u odnosu kada uporedite, recimo, aj sad mi pada onaj duel iz 92. godine između Clintona i Busha starijeg, pa to je delovalo kao sudar dva akademika koji je ono, kako se zove, iz neke sekcije humanističkih nauka, Akademije nauka i umetnosti. Mislim, to je bio taj nivo otprilike. A sada, da li zato što sada svi izdvajaju onaj Trumpov deo koji se odnosi na kućne ljubimce koje je ljudi, bilo veliki, a i njena reakcija na to kako se ona smeje i čudi? To je, ili... dakle, to je zapravo, mislim, ceo razgovor je mimoišao čitav niz vrlo bitnih tema. Dakle, vi imate čuveni, odnosno, zdravstveni sistem Obamacare koji je doveden, koji je, odnosno, involviran u američko zdravstveni sistem u njegovo vreme koji se trenutno raspada. Dakle, Amerikanci imaju ogroman problem sa prosvetnim sistemom, odnosno dostupnošću i kvalitetom prosvetnih usluga. Dakle, ništa od toga nije bilo tema. Kina nije bila tema kao glavna geopolitička tema u toku ovog razgovora. Čak i priča o migrantima se svela na to da li ona bila u komisiji za Honduras, Salvador i ono koji ne znam već šta, Gvatemalu, Panamu, pa dopustila da uđe ne znam koliko migranata. Mislim, ni tome se nije, kako se zove, ni to nije bila ozbiljno observirana tema. Dakle, duel je bio, realno govoreći, mnogo lošiji nego što je on imao i Trump imao i sa Bidenom 2020. godine i sa Hillary Clinton 2016. Daleko. Dakle, jedino bih govorio o tome ko može da bude, ko je tu bio manje loš u cijeloj priči. Ali, s druge strane, videli smo istraživanje javnog mnjenja nakon toga. Nije dramatično uticalo. Razlika se nije pretrano povećala. Dakle, Trump i dalje ima, odnosno, procente koji su vrlo dostižni, pogotovo, što ne treba zaboraviti, demokratama, da bi ostvarili pobedu, treba veća pobeda od 2 ili 3% zbog elektorske komisije. Da li je propala inicijativa Taylor Swift onda i njena... Pa nije, to je prosto... Angažman. Ja očekujem naravno da će kraj biti sa zvezdama iz Hollywooda, dakle, celebritima koji će podržati Kamalu Harris. Dakle, to Hollywood uvek na kraju, dakle, to se izvlači kao ključna karta. Ali Trump danas uvodi potpuno novu osobu u celu komplikovanu priču, a to je nepoznata žena za koju kaže da je on sam ne poznaje, da bi voleo da je upozna, koja je navodno iz svog automobila pratila tog čoveka koji je bio u žbunju 12 sati, da ga je fotografisala, slala te fotografije policiji i tako dalje. Da li je to dobra ili loša vest za njegovu bezbednost, ako je istinita? Pa nije svako dobro za njegovu bezbednost da neko hoće da ga ubije. Mislim, to ne može biti dobro nikako. Samo sad se postavlja pitanje, meni je ovo drugo bilo zanimljivije, da su našli eksploziv u nekim kolima posle, pa šta je bilo s time. To mi je zanimljivije kako je baš Fox News našao eksploziv. Tako da s te strane, možda on hoće ipak to malo da uvede u ono što, u čemu je on dobar, o čemu ste pričali malo pre, svakako taj reality mod i taj način da od toga se profitira, ali ne smije se to shvatiti uopšte neozbiljno, čovjeka hoće da
ubiju. To što je neko je pucao u njega, zatim se pojavio neko sa nekim oružjem na nekom golf terenu gdje on bio, takođe sa namerom verovatno da ga ubije, tako da ne sme da se zanemari taj aspekt svega ovoga i da se sad to skloni negdje pa da se kaže, evo vidi, to praviš ovo toga, pa da li je bila žena, da li nije bila žena. Da li je to moguće tako rešiti? Za koga bi ovo politička bila treća sreća, a za koga ne? Pa, Trump sam po sebi ima malo problema u ovoj kampanji koje nisu do sada odrazile na taj način da on izgubi podršku, ali svakako nije to taj Trump na koga smo mi navikli. I nije to taj Trump koga i ljudi očekuju. Upravo zato kada se pomere recimo Taylor Swift, pa sad malo se tu kaže pa zašto sad Taylor Swift? Pa Taylor Swift je najpopularnija osoba na svetu. I u ovom trenutku veliki broj njenih fanova koji su ludi za njom ima pravo glasa u Sjedinjenim Američkim Državama. E to je sada već taj aspekt show biznisa i te neke fan baze ide polako na stranu demokrata. I sada mislim da Trump mora to da uradi. Znači on mora nekako na neki način to prebaci na svoj teren. I upravo zato ćemo možda gledati malo drugačiju kampanju u ovih narednih nekoliko nedelja nego ovo do sad koja je bila uslovno rečeno dosadna, odnosno bez tih očekivanih Trumpovih nastupa, pa čak i uvreda do granica pristojnosti koje se sviđaju činjenica većini birača. Američki mediji javljaju da su i Joe Biden i Kamala Harris danas, ali na kratko, razgovarali sa Donaldom Trumpom. Pa kako vi to razumete kao neki logičan ljudski pristup kolegi koji ima problem ili je to jedan način da se skrene fokus sa neuspešnog atentata? Marketing politički. Politički marketing nije ništa drugo. Da je to bilo nekim vremenima kada nisu izbori, ne bi ga ni pozvali. Zato što nisu u prijateljskim odnosima. I moglo bi da se protumači drugačije. Međutim, ovo je marketing. Evo, celi svet je zabeležio da su ga zvali, da su pitali za njegovo zdravlje junačko. Da li mogu da računaju dalje na njega kao na protivnika u toj kampanji ili ne. Međutim, nije uopšte ova situacija naivna šta se događa, jer ako je neko toliko uporan da uradi, dakle, ima neki razlog zbog čega. Jer ko može da bude zainteresovan da ostane na sceni ratna opcija? Ko može? Ta duboka država. Zašto? Pa oni su uložili, preuzeli su ta dugovanja, kupili zemlju. Kako da iskoriste ako bude kapitulacija Ukrajine? Kako da naplate to što su do sada dali preko oružja i što su dali u kešu? Kako to da naplate? Kako to što su oni uzeli kao svoje provizije milijarde, kako da to da naplate? Preko zemljišta, preko resursa. Evo šta kaže ona investicijna kuća BlackRock. Kaže, nemojte da sagradite ljude ovde, pa to je naša zemlja. Naša zemlja. Dakle, ovi prodaju Ukrajinu da bi ratovali. Ako dođe do kapitulacije, kompletne kapitulacije, oni su imali promašenu investiciju, koja nije mala. Zato oni lude. I zato njima ne odgovara, jer ipak misle da će Trump da teži miru. Njima to ne odgovara. Njima odgovara što više razrušena Ukrajina. Oni su nesrećni što stoji linija što nije porušeno sve o čemu smo malo pregovorili. Nesrećni. Zato što oni imaju fondove koji finansiraju rat i rušenje, a onda isti ti fondovi finansiraju izgradnju. Zarađuju i na rušenju i na izgradnju. Njima je biznis. Ljudi, njih to ne interesuje. To njih interesuje. A šta zanima Microsoft? On je saopštio da su ruske online kompanije za uticaj na predsjedničke izbore krenule, kako navode, punom parom u poslednjih 45 dana. Ako je to tačno, zašto ih Microsoft u tome ne spreči, nezavisno na koga se odnose te informacije i koga ciljaju? Pa, zašto? Mislim, zašto? Ovo je, dakle, to je, nemoj zaboraviti da iza američkih izbora uvijek, odnosno kandidata, stoji krupan biznis. To je kao kad bi postavio pitanje Elonu Musku, a zašto X ono pušta te određene stvari vezano za njega? Mislim, prosto stoji iza njega, podržava ga u kampanju. Tako je isto i sa Microsoftom ili sa, ne znam, Meta kompanijom ili slično. Dakle, koji su mnogo, da budemo potpuno otvoreni, bliže demokratama i demokratskoj administraciji. Dakle, nemoj zaboraviti, ogroman novac je u igri tokom američke kampanje. Dakle, Kamala Harris je u ovom trenutku skupila preko 560 miliona dolara. Trump je na negdje blizu 300 i nešto, ako se ne varam. Dakle, ogromne su sredstva u pitanju. Objasni nam to. Vi znate da mi ne razumemo ovde zašto oni skupljuju toliki novac i zašto ga troše.
Pa troši ga zato što u američkim izborima prosto morate imati transparentne izvore finansiranja u kampanji. Mm-hmm. Dakle, ne možete, pošto se svaki prosto dolar koji uložite ili cent u kampanji morate i on ne smije biti, prvo ne smije biti iz nepoznatih izvora, ne smije biti iz inostranih izvora i pod dva, što je najvažnije, dakle, imate ograničeni fond sobstvenih para koje možete da ono uložite unutar same kampanje. Dakle, mm-hmm. ne možete kažete, ostavila mi mama pa sam ja odlučio da uložim 100 miliona dolara u sobstvenu kampanju. Dakle, to su prosto regulisane sistem regulacije i odnosno finansiranje same kampanje je kod njih vrlo, vrlo strog. Da li uvek onaj ko prekupi više novca pobedi ili ne? Ne, ne pobedi uvek, ali uglavnom velika količina novca omogućava premoćstvo. Nemojmo zaboraviti, Hillary Clinton imala više skupljenih sredstava nego Donald Trump 2016. Nije pobedila. A dobila je više glasova? Da, dobila više glasova. Ali dobila je iz inostranstva i Srbije dobila. Pa, to je donacija. A donacija, pa možda nazoveš kako hoćeš, ali to je para. Pa, jeste. Ali to je... zato da je de facto nije bilo direktno njenoj kampanji, nego je bilo dato fondu njenom. Jeste videli danas da je FBI navodno sproveo istragu o pretećim pismima koje su poslate izbornim zvaničnicima. I sada mi uvek postavljamo pitanje da li je to tačno sve što pročitamo. Pa ako je ovo tačno, a FBI ne pronađe onoga ko je slao ta pisma, šta on može da uradi? Da promeni sastav izbornih komisije ili da možda navede Vrhovni sud SAD da unapred proglasi izbore neregularnim? Mešanje FBI na takav način američke izbore će biti u društvu prihvaćeno izuzetno loše, odnosno FBI mora da pazi na svoje korake, kao i svaka od ovih institucija i između ostalog i ove institucije koje se bave tim prikupljenjem novca. Da, samo da dodam zašto se to radi. Pa sad bi Trump mogao da skupi recimo 800 miliona od svojih sredstava, da je razmišljao na taj način. Znači, daje se svakom negde jednaka šansa da se ide od neke nule. Tako da zato se to radi, a te pretnje, mislim da je to standardno u američkom tom sistemu, da se negde, pa koliko stigne uopšte pretnje, na primer, za nekog predsednika ili za nekog senatora, za kongresmena. Jednostavno, na taj način, neki ljudi koji su labavi, oni tako funkcionišu, jednostavno, država to sankcioniše, ali svakako, ukoliko se to dokaže, postoje dve stvari. Da li je to nešto što nije realna pretnja ili nešto što jeste. Ukoliko se dokaže da je nešto što je realna pretnja, tu bi FBI mogao da se umeša, ali sa debelim dokazima da je to realna pretnja i onda oni mogu da sprovode neke korake. Ukoliko to nije realna pretnja, nego su neka pisma koje mogu bilo ko da pošalje, pa možda i naš četvorica ovde iz studija, to je ozbiljno mešanje u izbore, pa i u sam izborni rezultat. Da vidimo sutrašnje naslovne strane, ali samo one koje pišu o našim temama. Od večeras, Informer, Mosadovi pejdžeri osakatili hiljade ljudi. Najmanje 12 osoba je poginulo, povećao se taj broj, nažalost, umeđu vremenu, među kojima i dve devojčice, dok je još bar 2800 ljudi teško ranjeno kada su u utorak popodne u Libanu simultano eksplodirali pejdžeri koje su navodno koristili pripadnici Hezbolaha. Veruje se da su sve to podmetnuli Izraelci. Liban najavio osvetu. Ako i dođe do te osvete, kako će da izgleda? To će da bude dobro osmišljena osveta i bit će tako tempirana da u jednom potezu, u jednom cugu urade nešto što će da zaboli, a da se sa time što se njih tiče završi dalja eskalacija sukoba. Tu će morati da se umešaju mnogo zbiljnije i Biden lično i Kamala Harris i Blinken i mnogi drugi, da smire situaciju, jer njima u ovom trenutku uopšte ne odgovara eskalacija sukoba. Uopšte ne odgovara. Dakle, odgovarala bi možda pre pola godine, čak i godinu dana, sada ne. Sada pred izbore, znači, pokazuju da će da nastave i u sledećem mandatu sa ratovima, sa potrošenjem para, sa nesigurnim ulaganjima, neizvesnim da mogu da se vrate, prema tome neće proći na izborima garantovano. Da vidite večeri novosti, sajber udar na Hezbolah pager i talkie-walkie kao bombe u džepovima.
eksplodiralo više od 3000 uređaja militantnih Libanaca i Sirijaca. Oštećeni sumnjuju da je Izrael u aparate postavio eksploziv, detonaciju pokrenula kodirana poruka i ubila najmanje 21 osobu. Na ovoj fotografiji vidimo, zaboravili smo kako izgledaju ti uređaji, ti pageri, zašto ih oni tamo koriste, a ne mobilne telefone? Da li je lakše otkriti... Mislim da smo rekli da smo pričali na početku razgovora. Dakle, negde u februaru mesecu donesena odluka da Hezbollah smanji nivo ove, kako se zove, sofisticiranih tehnologija u sobstvenoj komunikaciji između sebe, zato što je bila lakša za hakovanje. Prosto od strane izraelske, lakše se ulazilo u softver. Ovo je kao se smatralo rudimentarnijim i težem, ali očigledno je, ako je, da sad kao, ostavimo to if, ako je Mossad to uradio, a vrlo je verovatno da imamo, da možemo da smatramo da jeste, očigledno su došli, doskočili i zastarelim tehnologijama su pronašli način kako da ih deaktiviraju. Srpski telegraf, izraelski Mossad izveo smrtonosnu operaciju kakva do sada nije viđena, pejdžeri, bombe i muve dronovi razneli više od 3000 pripadnika i Hezbollaha. Evo, to su te muve dronovi, da, tako piše. Ovo sada dodatno komplikuje naš razgovor. Šta su to muve dronovi? Ono što meni pada na pamet, da su to verovatno neke špijunski droni, ne znam, ali sad nagađam, a zašto mi pada na pamet upravo to? U Ukrajini imamo pse, samohodne, mislim. Pse koji su dronovi, praktično. Koji liče na... Koji su roboti. Da, roboti, da. Koji takođe služe za nadgledanje i služe upravo to, za špionažu. Pa mi je to negde analogija bila sa tim. Verovatno da se na to misli. Znači, neko špioniranje. Ne verujem da to služi za neko ubistvo. I alo, sutra na naslovnoj strani ima ovu temu. Neverovatno, Izraelci izveli najžešći hakerski napad na Liban i Siriju, eksplodiralo 5000 pejdžera, 1000 ranjenih, 14 mrtvih. U kritičnom stanju je 283 osobe. Da li ovo samo uvod u najžešće te hakerske napade? Plašite li se toga? Pa biće toga sad i kontra. Međutim, ovaj uvod u mnogo žešće sukobe neće preko ovoga da se pređe. Pa ko bi to prešao? Ajde da vidimo državu na svetu, da digne dva prsa i da kaže pa mi bismo to prostili. Dakle, čast, dostojanstvo, ponos i patriotizam ne dozvoljavaju da se preko toga pređe. Dakle, odgovor će biti jako dobro osmišljen i jako efikasan. Dakle, zaboleće mnoge, ponajviše one koji su to izveli. Ali prvo će se istražiti ko je u lancu toga da se upravo naručena roba opremi eksplozivom, zašto i taj komandant naredio, zašto nije jednostavno zabranio uopšte bilo kakvu elektronsku komunikaciju između Hezbollaha, osim preko privatnih telefona, samo o ličnim stvarima, a ne da spomenju što je vezano za rat, za jedinice i za tako dalje, jer preko ovih muva se otkrivaju lokacije. To su roboti mali. Mogu da imaju kamere. Znači, oni mogu da snimaju, a mogu i da lociraju. Tamo gde slete, prepoznaju preko kamere, oči su im i kamere, prepoznaju osobu koja se traži, ona je odmah, zna se gde je ta lokacija i mogu da je trenutno gađaju. Ili da čekaju da se pojavi ta ista osoba koju su zatim obeležili sa većom grupom da im bude zanimljivi cilj. Ali ovo neće ostati bez odgovora. Najnove reakcije iz Jerusalima, palestinski islamistički Hamas je objavio saopštenje u kojem je optužio Izrael za talas eksplozije, čije su meta uređaj za komunikacije pripadnika Hezbollaha u protekla dva dana i ocenio da prete regionalnoj stabilnosti. Oštro osuđujemo obnovljenu i stalnu cionističku agresiju protiv bratskog libanskog naroda, navedeno u saopštenju Hamas, u kojem se dodaje da ti napadi sada prete bezbednosti i stabilnosti regiona. To prenose mediji. Ali zašto Izrael ne komentariše uopšte ove događaje o kome priča ceo svet? I premijer se obraća večeras Netanjahu, ne pominje ovo. Kad su gađali, kad je pogođena ambasada u Damasku, u Irana, je li bilo komentara Izraela? Pa nije. Isto je bilo čutanje, kao i sada. Otprilike, potpuno jasno. Mislim, mi smo juče imali pokušaj odgovora Hezbollaha. Lansirano je nekoliko ono desetine raketa prema izraelskoj teritoriji, ali su oborene, navodno, po saopštenju Izraela, odnosno izraelske odbrambenih snaga. Tako da, u principu, Izrael, odnosno Mossad, ako stoji iza ovoga, nisu oni baš neko ko voli pretjerano da se hvali svojim uspesima, oni to... Zapravo, ovo ima jedno psihološko dejstvo, širenje straha.
širenje straha u Južnom Libanu, odnosno stvaranje utiska da Hezbollah protiv sebe ima tehnološki mnogo superiornog protivnika i da protiv, da protiv takvog protivnika teško možete se braniti. I vi zaključite, molim vas, hoće li bar na trenutak ili možda pojedini ratovi zauvek prestati kada se približimo tom vrhuncu, piku američke kampanje pred izbore, ciljem da ne poremete jednu ili drugu stranu ili neće? Pa mogli bi da donekle, dokle se Amerika pita, odnosno dokle ima utica, moglo bi da se, to umanji, ali sada da se obustavi, ne verujem u to. Jedino šta je moguće i zašto postoji realna mogućnost da se napravi neki mirovni plan koji bi možda bio prihvatljiv na kratke staze Izraelu i Hamasu, a van toga sada se ide ka nekom sveobuhvatnom rešenju. Prvo, malo je vremena za to, a drugo, ne vidim jednostavno od zaraćenih strana ni tu, a posebno ne na ovom drugom ratištu da bi moglo do toga doći. Hvala vam što ste došli ovde večeras i hvala vam za poziv i komentar. Dva sata analiza, vesti i komentara i sutra u 20 časova. Prijatno večer.